Pozdravite mog novog člana ovde u studiju, 669, grupa Brkovi, 69, sorry. Dobro mi došao, dobro ste te to važe, moram te pohvaliti. E, jeste, to su bolelo, godine i godine. Jel bolelo? Muke, da. Bolelo, dobro. Evo, kad sam već stigao da ti poklem jednu čokoladicu. Aha. Tako. Hvala ti, sve mi ovo da jedem. Pa moraš paziti možda nuz pojave da se desi poslije da se dereš. Jel ovo iz hrvatske čokoladice? Jeste, to je hrvatska čokoladica, da. Ali tri su u pakovanju, tako da. Ovo je da se pomirimo, ja? Tri bajaderice, kraš. Okay, da svaki. Vidimo kakav ćeš sutra biti kad pojedeš. Čuj stari, vidit ćemo jutro kad te budem nazvao, bok. Bok sve kako je, da. Ok, vidi, znam da su vama narodnjaci inspiracija, pričat ćemo o tome i vaš taj zvuk koji bi ja nazvao turbo, punk, je li tako? Jeste, ja mislim da smo mi prvi ovaj punk band koji se pojavio u ovoj emisiji i možda i zadnji. Nisi, bere mi, ovdje je bilo svega i sačega. Da. Pa jeste. Ali mi je drago da postoji jer toga sve manje i manje, druži. Pa mi samo sviramo narodnjake onako kako znamo. Dakle, ne znamo ovako lijepo kao Mitar. Tako da evo, mogu samo reći da mi je drago da sam stigao ovu oazu vašu. Oazu sreće, vidi, oaza sreće u vašoj izvedbi, druže, to će da gori. Ali čućete posle kako zvuče Brkovi, a pričat ću mi o koncertu.